Sad drugari su danas imali prilike da založe neke stvari, a da u zamenu za njih dobiju novac od Dragana Marinkovića Mace. Prvi je uz zalagonicu otrčao Dino Dizdarević. Mesec i po dana čekam ovo. Rekao si mi da spremim se dobro. Da li si sad spreman? Rekao je Dino. Da vidimo to, smejao se Maca. Znaš i sam šta se dešava u ekonomskom dvorištu, ovo ono, pazi sad šta imam. Nećeš verovati, jedino ja ovo imam, nastavljao je Dizdarević. Hajde ba, pokaži, govorio mu je Maca. Pogledaj sliku, ovo samo ja imam, hvalio se Dino. A zatim je kamera snimila fotografiju na kojoj se vidi kako se Dalila i car ljube. Ovo Maja, upitao je voditelj. Nije bre, Dalila i car, rekao je Dino. Opet nešto podvaljuješ. Smejao se Maca. Vjerovatno bi mu car i Dalila zabranili da založi ovu njihovu fotografiju da su znali da je Dino posjeduje. Nakon njega u zalagonicu je ušao Mateja Matijević. Imam jednu igračku. Znaš kada sam bio u nekoj vezi od 12,5 sati? Odmah je fan grupa Mensura i Ane poslala ovu igračkicu koja je završila u kanti, a ja nisam hteo da ljubav umre, pa sam je uzeo, rekao je Mateja. Ima li tu malo emocija? Upitao je Maca. Mislim da ima. On ne može da ostane ravnodušan prema Ani. Svaki put se nešto zacrveni ili smeje, tako da svašta tu može da se desi, odgovori je Matijević. Koliko je to? Pita je Maca. Neću prvu cenu, uvek ti popustim. Daj sad malo više, smejao se Mateja.